Ako može. Ako može, može, imam se da može. Hvala. Ovoj... I na dobro, možete vidjeti. Zato da su oni 10. i 15. dnevni kampovi u stvari mnogo, mnogo moći svoj kampov, onda se stvari uplodnju s običajima ljudi koji žive ovaj, u tom regionu Srbije, u sve nekim receptima, čime se nam sada priđe u osnovu. Osnovni nivo, nije to ništa ovaj, sada potrebno znati, ne znam koliko prosto ljudi rade ne, neki posao manualno, duže se, ko zna odlično engleski, taj gomično pokvari na kampovi, to je ljudi iz cijelog sveta, ne piče se tu kritični. Verovatno je dosta, mi smo uglavnom popularizovali kampove iz Srbije, tako da je taj interesantnija da pričaš o tom tim inostranim kampovima, misliš koji se ne zna? Da, i kako se mogu prijaviti za ime? Može da se prijaviti za kampove u inostranstvu, da, preko sajta Mladih istraživača Srbije. Možemo i to da pogledamo, ako ja mogu da odem tamo pa ću da vam pokažem. Stavite miša. Adresa je kampovi.mis.org.rs, ako neko hoće da zapiše. Da otvorim ovaj skupak, posle da nas teša, nije to. Ajde, da... Zvuči ovo interesantno.